Ovako, dobar dan svima. Prvo, da pozdravim moju mamu, tatu, porodicu. Volim vas puno, sve je dobro, lakše je mnogo nego prošle godine. Da pozdravim moje prijatelje, kuma i tako dalje i tako dalje. Počet ćemo ovako od početka. Ja sam imao Božu Franića za zadatak. Od prvog dana pokušao sam ovako postepeno da mu dajem neke informacije. U pismu piše da kažem šta sam mu sve rekao. Ja sam njemu rekao da je na portalima izašla vest da se njegova devojka raspituje za njega, da hoće da ima ovaj ideju tu da uđe, da postoji mogućnost da je on došao sa nekom devojkom iz Hrvatske u Beograd, da nama nije rekao ovde u Eliti, da je počeo da flertuje sa Miljanom i da je ovaj ta devojka odlučila da uđe nakon nekog vremena u Elitu, da se obračuna sa njim zato što je on javno flertovao sa Miljanom. Pa sam onda drugu vest rekao da svi portali pišu o njemu i o Miljani, kako je on svesno ušao u onako sa zadatkom da ostane što duže, da se folira, da napadne Miljanu, zato što zna da je Miljana generalno ovih godina uvek prva tema, i tako dalje, i tako dalje. To su neke dve stvari. Setit ću se, još nešto sam mu rekao, ne mogu sad odmah da se setim, ali onako piše da njihove reakcije, kažemo. Onako on se primio, objašnjavao mi je kako od 2011. nije imao devojku, da ne postoji mogućnost da je došao sa devojkom u Beograd, da je to laž. Ja sam rekao, s obzirom da sam dan posle ušao, da sam ja to sve video po portalima, da nikom ne priča, da je on onako malo bežao i od mene po imanju, nije želeo da provodi vreme sa mnom, zato što mu nije baš bilo prijatno. Ložio sam ga tu sa nekim informacijama da je ozbiljan šmeker, da to sve piše po portalima, da mu ništa ne pričamo onako u prazno, nego da nastavi samo tako i tako dalje i tako dalje. To je to u suštini. Što se mene tiče, ja sam njega prvi, drugi dan već naložio, ali sam mislio onako postepeno svaki dan po jednu informaciju da mu dajem, ali mislim da je to bilo već dovoljno zato što se upalio. Posle se i posvađao sa Miljanom i tako dalje, a to su gledalci mogli da vide. Što se tiče nominacije, ovako, ajde... Nominaš iz ove kuće, brate. Ne možeš iz odabranih. Znači, ne možeš iz odabranih, moraš da nominuješ i ne možeš po trčke i ne možeš omiljenu i vođu. Znači, ne možeš Miću i ne možeš Ivanu Kineški. Pa niste me saslušali, nego ste odmah... Dobro ti, ja ću, pa ti onda slušaj. Ne, sve okej, nego... Ja sam namerno u sto prvi da kažem, onako pa ti da povataš, sve okej. Ne moramo predoslovati, kako se ko osjeće, nek ustane posle mene i to je to. Što se tiče nominacija, znači moram da kažem osobu koju nominujem i da obrazložim zašto. Pa ajde, ovako ćemo. Prvo ću navešću tri osobe, pa ću od te tri osobe jednu da izdvojim. Prvo, Uroš Stanić, čovek koji kažu da me diskvalifikovao prošle godine. Ne, nije istina, sad ću opet da obrazložim zašto. Ja sam sam sebe diskvalifikovao prošle godine, dao sam se nekom drugom na značaju. Sam sam sebi kriv, nikom i drugi nije kriv, nemam nikakvu ljutnju, mržnju da bi ja se nešto njega nominovao. Od prvog dana od kad sam ušao, nemam apsolutno s njim nikakav kontakt. Pokušao je 2-3 puta da mi dobaci. Ne odgovaram na to, vidim da se i on smirio, tako da nemam potrebu da ga nominujem. Druga osoba koju bih mogao da nominujem je Uroš Rajačić. Eto, sad smo imali neku nesuglasicu gde je on rekao da sam ja slagao da je on noćas imao seks. Ja sam vidio da imao seks čovjek noćas, ali opet kažem, to gledalci kremalih ekrana bolje vide od nas. Kimbe. Sa Sarom, dao joj poklon za rođendan. I prebacili smo to na šalu da vidim da se malo bi upalio, međutim, ne mogu da se svađam ove sezone, rekao sam za neke gluposti. Tako da će, naravno, moja osoba koju ću da nominujem biti Milena Kačavenda. To je jedan ološ od žene, jedan odron. Jedan reality u pokušaju igrač, jedna osoba koja je apsolutno u stanju sve da uradi zbog realitija, koja po meni nema napolju, koliko sam skontao, život, koja je jedva čekala da uđe u osmicu, koja
je sve izdala što je mogla da se izda od svoje kume, prijatelja. Prošle godine sam bio prisutan kad je 9 meseci bila tu sa ljudima koje je izdala u tih poslednjih mesec dana, koja je totalno okrenula priču, eto konkretno gde je podržavala Janjuša 9,5 meseci i zadnje 2 nedelje se okrenula i priklonila Ane, ali ja imam svoje neko viđenje da je ona to uradila zato što je ovaj... Zato što je videla da će Aneli dobro da se kotira, počela je da ju se uvlači pred kraj realitija, videvši da će dobro da prođe. Jedan čovek koji me je apsolutno razočarao, koji nemam potrebu da joj se obratim na neki lep način, naravno neću je nikad ovaj pljuvati, toliko sam, dovoljno sam vaspitan, da je ne vređam i tako dalje. Ali ovaj, što se tiče nje, došla, ugasila se odmah od početka zato što nije imala nikakvu podršku. Pravi klan kao prošle godine, ja sam to i video ovaj, od samog početka, 2-3 tu žene oko sebe koje će da joj daju podršku. Čim je ušla sa Rajačićem u nešto, Bože, sačuvaj, žena od 50 i nešto godina počela da se muva sa čovekom od 30-ak, gde je, ovaj, gde je odmah dobila neku tu snagu odmah posle te žurke, gde je sutran odmah se raskokodakala, gde je počela da isti princip kao prošle godine da upotrebljava, znači da bude, misli da je neko i nešto, misli da je važna, po meni je niko i ništa, ovo, nema priču, kači se polako sad na Ivana Marinkovića koji je, ajde da kažem, ove godine dobio tu neku priču sa Jelenom, znamo svi šta je bilo prošle godine, tako da to je to, ima mnogo, mnogo, mnogo što šta da kažem, bit će nabrajanja, bit će nominacije, bit će svega kada bude ta osoba u pitanju, znači moja osoba koju nominujem je Milena Kačeveda. Hvala lepo, dragi gledalci, ljubim vas još jednom i ovaj, pozdravljam moju porodicu. Ko se osjeća? Dobro neko usta. Ko je sledeći? Ajde. E, pozdrav svima, pozdrav mojoj porodici i ćerki. Što se tiče za Darka, ja sam imao Kristinu Buđevac, jel tako se preziva. Ja sam odmah po ovom samom ulazku njoj sam rekao da su neke slike njene izašle sa nekom poznatom ličnošću, da se ona odmah uhvatila za glavu, onda se ispostavilo da stvarno ima neke slike sa nekim poznatim likovima napolju, sa njih dvoje, troje, kako je ona meni posle već počela da se otvara i da mi priča. Kako je vreme prolazilo, ja sam joj onda već samo sam je davao podstrek da se još više otvori, da li je bila stvarno s tim, da li je bila s ovim, da li je bila s onim, i sad je već počela po kući da ide da me traži, da me juri, da me pita šta je izlazilo, šta je pisalo za ove određene osobe. Ugasila se bila posle prve večeri da je boli glava, da je muka, da hoće da ide kući, da ne može više da boravi ovde. Tako da mislim da se ozbiljno primila što se tiče toga već posle prve večeri, a ovde smo par navrata već pričali. Što se tiče toga. E sad, što se tiče same nominacije, ja se neću voditi time ko se u kući snašao, ko se nije snašao, kako se obično ljudi vode time ili kome se ide kući, kome se ne ide, to me ne interesuje. Jedina osoba koju, da kažem tako, negotivim tamo jeste Nenad Macanović. Konflikt potiče od prethodne sezone, gde je on ovaj nadimak koji se i dan danas provlači i u novoj sezoni, gde je on dao meni taj nadimak. Mislim da bilo ko da je drugi dao taj nadimak, ja ne bi imao ništa naprotiv, kao što i sad sam nadimak, kao nadimak mi uopšte toliko ne smeta koliko mi smeta što je potekao od takve osobe. Dečko koji je umislio da je neki šmeker, da je mangup, da je neki provokator, da evo ovde već vidim tu kako se zove, kači se na par nekih bregovih, kako se zove, bremomaka. Ničim izazvano. Nisam još stigao još da pričam s njim vezano za to. Mislim da će biti prilike i da imam mnogo što šta da kažem za njega. Iskreno ne mogu očima da ga vidim, ljigav mi je. I bilo koga drugoga bi naveo, bio bi licemeran, tako da moja nominacija je... Da, izvinjam se, samo eto novi. Mislim da ste i upućeni, ne znam da znate da ne smemo apsolutno nikom ne kažemo koga smo nominovali ili ko je koga nominova. To je kažnjivo. Ne mesečnim, ja mislim, čak honoraru. Znači, odavde ne sme ništa da izađe. Hajde vi novi da ne bude gazda. Evo mene. Dobar dan, dragi gledoci. Pozdravljam moju porodicu i najviše na svetu volim moju ćerku i moje unučiće. Luka, Anja, volim vas, vaša mama. Nisam poznavala većinu novih učesnika, što je sasvim normalno. Ja sam žena sa određenim životnim iskustvom, sad sam u zadnjoj trećini svog životnog doba, što se kaže. Kako si krenula? Boga mi, živećeš ti dugo. Hvala.
Hvala, ali samo prosto... polako. Samo da, ali, ne. Bez aplikanja. Ti bi trebao da vodiš računa kada se ja obraćam ili kada se obraćaš na bilo koji način. Nismo s obzirom da te ja poštujem. Poštujem ja vas, ajde. Ja to znam. Nećemo sad to. Ali se drugačije ponašaš, pa te zato molim da vodiš računa o svom ponašanju, jer ja mogu da budem i gusar. Vri voda, Milica, ajmo polako. Hvala. Onaj zadatak koji sam ja imala, ja smatram da sam promašila potpuno osobu, odabir osobe. Prilikom ulaska, ono, kompletno euforično stanje, ljudi, svetla, okolo, svašta, nešto. Ja naravno volim i svetlo, i televiziju, i aplauze, i reportere, i sve to nešto volim, jer to isijava iz mene i produžava nekakav period kada sam ja prisutna na sceni, a kažem, koga ja to nešto znam u sekundi? I kažem, poznaje Marka Zeca iz prve zadruge. Mnogo toga smo pričali za ono kratko vreme koliko je on bio tu, koliko je želao da bude, koliko je sebe pronašao. I kažem, daj, on je neki onako malo siroviji tip, daj, moći ću ja njega da zavrnem, da obrnem, kao što sam izbacila nekakve priče kad smo bili na lekarskom, pa su onda svi mediji to preneli, pa je to bilo pisano, pa fotografija, pa svakda ne. Ja kažem, jao, Marko, šta je bilo svoje napolju? Pa pisali za tebe da si homoseksualac, pa pisali za tebe odvajkad, od kad te znaju, od pre 10 godina, kad si bio sa materom u vezi, pa pričaju, pokušavajući da dopre do njega, do njegove reakcije. Njegova reakcija na sve što sam ja rekla i na sve bilo kojom intonacijom da sam rekla, bila, ma neka, šta te briga, ovaj, da se sikiraš, da se sikiraš, neka pišu šta, dobro je da pišu, neka pišu, i dobro da pišu. I tako svaki dan, i tako stalno, i tako, ja sam videla da ne može do njega da dopre ni dobra, ni loša vest, jer on jednostavno isključi sve to nešto, izbaci i interesuje ga samo svoje okruženje neposredno u blizini i taj posao koji odrađuje ovde kako odrađuje, pokušavajući da se uključi u priču elitara. Eto, to je to. I smatram da sam ja podbacila ovog puta. Koliko je bilo do tebe sad? Koliko sam mogla da uradim, ja jesam. Međutim, njemu to nije dopiralo do mozga, zbog toga što nisam imala reakciju povratnu, osim, ma šta te briga, jer on je mene tešio kada sam ja njemu pričala, da sam ja čitala i videla vesti o njemu. A gledaj, nemoj da se zikiraš ni, ono, znaš, u tom fazonu. Ja kažem, samo sebi, alo bre ženo, nisi više sposobna da nekoga na nešto navediš ili kažeš. Pa kad kažeš da imaš toliko iskustva... Pa Marko je zec inteligentan momak, on je možda izvalio. On nije provalio. Ne, on veruje da piše. On veruje da piše, ali kaže, meni baš ne briga. Nemoj ti da se sikiraš bilo šta da piše. Znači, on je u sekundi poverovao i veruje. I rekao je, baš me briga šta piše. I u svakom momentu... Nema vezi isto ti komentariš. Da, ja nisam završila svoje izlaganje. Kad završi, da. Onda ćeš ti reći. Imate pravo da pričate koliko hoćete kad ustanete. Izvinjavam se. Što se tiče osobe koja meni, lično, koja me iritira, na koji način? Na taj način što pokušava da provocira i da igra velikog bossa, velikog frajera, jer devojčica od 22 godine drži za ruku, i tako dalje, već znamo, to je Nenad Bacanović. I ono što je mene zaprepastilo je pre neko veče, kada je on komentarisao, u stvari svađao se ili se raspravljao već sa jednim elitarom, mladi momak, ja nisam sve popamtila kako se ko zove, kada mu rekao, šta ćeš ti ovde među nas, što si došao kod nas? Jeste, što si ti došao kod nas? Da. A ovre, pa ko si ti? Pa ko si ti? Pa je ovo tvoje ovde? Utopio se vas. Pa svi znamo da je bio Marina podguzna muva i dan danas je Marina podguzna muva. Sad ima bolju ribu. Da je 2 godine boraj, upravo to kažem. Pa znam ja šta ti kažem. Pa ti si 2 godine bio po trčku u njihovoj kući, bio si najniži nivo sluge.
Bio si, kako kaže Marija, pačvara si njihova bio. Pačavra. Pa ili pačavra već, kako to već. Ide, to je ona krpa za brisanje poda. Bio je krpa za brisanje poda njima, njihovoj porodici i na usluzi ono. Idi do prodavnice, idi ovamo, idi onamo. Trči ovamo, trči onamo, sve što oni nisu hteli, jer su uživali u svom hedonizmu, sve su njega slali. I u tom nekom momentu sam ja zažalila njega čitajući portale. Puko, dečko. Međutim, on se sada tako ponaša kao da je on doktorirao, da je on master ovih... Lepi bebica. Lepi bebica. Pa kao? Kratki bebica, pa kome je on lep? Ni svoje majci. Neko lepi miće, lepi bebica. Ne, neko ko je zanemario potpuno, zaboravio ko je, odakle je, komu je porodica, gde su mu deca. U logor. Neko ko izađe napolje posle 10 meseci i ko zaboravi da ta deca postoje, nego ih za 2 meseca vidi jednom ili 2 puta. Vagina, opasna stvar. To je neverovatno. I onda sa toliko straha ili sa toliko negativne energije gleda u sve ostale zgodne muškarce. On je preksinoć skakutao od potpuno onog tamo desnog gledala kad se ide ka pušionici do ovog dela gde je veliki televizor, gledajući koga ona, s kim ona priča, ko nju gleda. Kao prošle godine, gleda, identično. Strašno, prati je kao pas, kao onaj ker najgore vrste. Gladan govorim pas, o njemu gladan. Tako zbog toga što on to zaslužuje. Jer je umislio da je neko i umislio je da je nešto i umislio je da je on veliki reality igrač. Prema ljubo. Tome nominujem kratkog Catovića za izbacivanje iz kuće. Shorty. Faka čas, Milice. Faka čas, hvala. Baby Shorty. Ajde, Gagi. Ajde bre. Zvolite. Baby Shorty. Pošto tamo se zajedno isto odglominovali. Ja, skroz. Nisam od onih koji se tako izražavaju. Ali ponela te emocija. Ponela me emocija. Zvoli, Gagi. Emocija negativne vrste. Dobro dan svima vama i dragim gledalcima. Ovako. Milice i ja smo igrom slučaja izabrali istu osobu. Ja sam se razmišljao između Miljane Kulić i Marka Zeca, jer smo bili zajedno u karantinu i mislio sam da ću moći lako da doprem do njega, da će ga nešto poljuljati, jer je odmah na početku imao taj neki mali kiks ili u stvari na početku je odmah počeo da pravi priču sa malom Sarom. Na parkingu još. Da, na parkingu, a yeah, dovezla ga je devojka. Čekaj, dovezla ga je njegova devojka. Njegova devojka. Sa kojom je, ja mislim, 15 dana, tako nešto. A, to se ne zna. To je JK. Ti to nije devojka, to je JK. Da, da. To je 15 dana. Pa JK. Mislio sam da će ga to poljuljati. Pa ne znam, rekao sam mu baš sve i svašta što se tiče novinskih natpisa da je počelo da izlazi. Kako će devojka da uđe, kako su počeli da se oglašavaju Dejana i David, pošto mi je pričao da se druži sa njima. Mislio sam da će ga malo to poremetiti. On žela ubijati. O, ja sam malo maca, druže. On žela kao doktor. Ništa do njega nije počelo, nije dopiralo. Jednu noć smo sedli Mateja i ja da popričamo sa njim. Malo se iscimao kad sam rekao da je u subotu, da u subotu treba da uđu novi elitari, ali tu je spao, tako da ne vjerujem, ja mislim, ja definitivno... Ako si to spomenuo, izvinjavam se, mi imamo još prava do ponedeljka. Znači, još ćemo da gasiramo te ljude, pokušat ćemo sad subotu, nedelju, daj malo da sad damo gasa. Ako već što se tiče Marka Zeca, ja sam vam dao primjer, ako se ne pali na to, onda udarajte na ono što ga najviše boli, a to da nije u medijima. Da. To vam je, onda će tu sigurno, mislim, moja preporuka. Sad, pošto ja planiram sad Božu na maks da upalim, tako da to je to. Znaš, mislim, izvinjam se. Molim te samo da ne udari glavu zid, da se ubije čovjek. Da uzme flašu, si nam skoči na nož. Prilike sam video, da. Dobro, još se upoznajemo, ne znam kome što koga šta radi. Ti samo da mu kažeš, neka tamo prijavila da ima dete s tobom, ja ne znam šta gleda. Ova iz Venezuele. Mali Roberto. Već smo nešto mislili što smo mogli danas da iskoristimo.
sad, što se tiče nominacije, ja generalno sa svima u kući imam normalnu komunikaciju ili je nemam uopšte. A, na primer, meni jako iritantna osoba koja mi deluje jako ljigavo i pokvareno je Ivan Marinković. Koga ne bih voleo eto, da gledam narednih 10 meseci, što ne znači da će biti tako. Baš zbog toga što je prva tema zajedno sa Jelenom i zajedno sa par ljudi. Ne znam, to je bilo to što se tiče njega, pošto nismo imali nikakve sukobe, ne mogu sada nešto da izmišljam tu da... Normalno. To bi bilo to. Dobro, osjećaš negativnost kad vidiš čoveka, u njegovoj blizini se loše isto osjećaš. Chat GPT milice. Neprijatni, zdravo, doviđenja. Hvala, Gaki. Žosne. Da, svima. Wow. Želim da pozdravim moju porodicu i Dimka, nikom najviše na svetu. Koji sam dobila ovu...